I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. U današnjem klipu da vidimo šta se to dešavalo u proteklih par dana u kripto svetu. Pre nego što krenemo, naravno da se zahvalimo ECD-u na podršci koju možete kupiti i prodati Bitcoin, kupiti i prodati novčanike, pratiti ih na društvenim mrežama, sve to dole. I jedan mali update, u nedelju nisam tu, pa neće biti live u nedelju, live će biti u subotu. I bit će Mata iz ECD-a gost, tako da možete da pitate tu šta hoćete. U suštini, subota 9 live. To je obaveštenje. Idemo dalje. Danas BTC malo pao i altovi to fino ispratili. Praktično imali smo ludih par dana. Dakle, ako stavimo na 4-hour chart, imali smo ceo ovaj show u zadnje dva dana. Baš je bilo zanimljivo. Za tradere verovatno raj. Za sve ostale, možda glavobolja ako gleda mnogo, jel te? Što se tiče tokena, dosta imamo i padova. Mada nije ništa to nešto posebno strašno. Eto, ETH je opet ispod 2000. To je gore dole 100 dolara, zaista ništa bitno. Neki drugi altovi jesu, na primjer Solana je bila jako zanimljiva. Znači išla je prvo do ono 61.2, pa je pala na 52, pa je juče išla do čak 68, pa je sad opet na 50 nešto, opet generalno za tradere ekstra. AVAX, partnerstvo neko sa JP Morganom je bilo najavljeno, svakako likvidnost se pomerala malo i Solane u Avalanche. Da li će sledeći možda biti DOT, možda sad, možda kasnije, jedan od retkih koji nije pumpao, malo manje možda poverenja ima u DOT ekosistem levo desno, ali nije loše istražiti sada, jer neki drop od DOT-a veliki ne možda se očekuje, tako da rizik nije mnogo veliki, a možda može biti zanimljiva pumpa. Da se vrati na ovih 3.6, jako teško to je ono, ako se sve ovo izbriši, vratimo se kao Ubera, to ne očekujem. Tako da možda DOT može biti tu negde zanimljiv. E, sada, Tether. Ja ništa ne volim kad vidim sa Tetherom. Verovatno će postati i veliki Bitcoin miner. To je loše. To je loše na sve moguće načine. Prvo, kupovat će opremu Tetherom. Tether koji, zašto bi to želeli da rade? Pa zato što taj Tether znaju da ne vredi ništa, nego mi mislimo da vredi dolar. I onda tim parama mogu lepo da kupuju šta hoće i onda lepo da uđu u nešto što ima stvarnu vrednost, a to je mining BTC-a i to je super. Pogotovo što znamo da imaju velike rezerve Bitcoina i naravno imaju velike rezerve raznih stvari, da ne ulazimo u to, nije ono da Tether nema nikakvo pokriće, ne radi se o tome, ali svakako pitanje je koliko zaista ima tu pokrića koji je realan i likvidan. Opet govorim o tome da je problem, ne ajde sad što je Tether, mada i to naravno utiče, ali ne valja veliki igrači da postaju previše bitni. Isto kao što ne valja da Michael Saylor ima toliko Bitcoina, isto kao što ne valja da možda Grayscale ima toliko BTC-a, ne valja da imate ogromne igrače, kao što je i Binance u ovom trenutku i da sad ja svi strepimo šta će biti s Binance, šta će biti s Tetherom. Znači da je Tether jedan od, eto možda, poznatijih stablecoina, a ne glavni i najveći ubedljivo, ne bi imali toliki strah ako pukne. Ako pukne, bila bi neka krizica, možda nešto malo i nastavili bi dalje. Ali ovako, bila bi kataklizma da Tether pukne. Tako da nije dobro da imamo velike igrače i te igrače koji postoje još veći, jer onda su nam oni slaba tačka. I zato imam problem sa tim da se sad, eto, Tether grana u mining, pa šta će sada postanu glavni mineri, pa ovamo, pa onamo. Nije dobro za industriju da imate toliku centralizaciju. Sa druge strane, imamo ovde objašnjenja zašto je danas palo. Da vidimo šta kažu na Cointelegraphu. Ripple i altcoinovi sell-off posle fake ETF filinga. Nema to neke veze, konkretno za Ripple ima veze jer je bio onaj fake news da je tražen Ripple ETF, to nije bilo tačno, pa je Ripple skočio i pao nazad, ništa nešto posebno. Opet ne vjerujem da to ima neke veze sa ostalim padom, ljudi jednostavno uzimaju profit, čiste se longovi, shortovi itd. Klasika, mislim, nijedan bull market ne izgleda skroz ovako, nego idemo polako, dešavaju se padovi, ništa strašno. ETH i BTC euforija se malo smiruje, to kažu drugi razlog, moguće. I futures liquidations, da, ovo je glavni razlog, dakle, na futuresima likvidacije, uglavnom je čišćenje likvidacije. Ja sam vam rekao, glavni deo koji treba pratiti je 33.900, tu ima oko 2 milijarde otvorenih pozicija. Znači, to je potencijalno neko dobro mesto da se možda postave buy orderi i na tome ću raditi ovog vikenda. Za svaki slučaj odvojiti novac, ako se tako nešto desi,
da se pokupi. Ako se ne desi, nema veze, idemo gore, dobri smo svakako. Ovo je, ako se desi šansa, iskoristiti šansu ne bi bilo loše. A dalje, veliki i dalje ulaze u BTC. Dakle, Buja Interactive 100 miliona će uložiti u BTC. Dakle, i dalje vidite da veliki ulažu i dalje apsolutno primarno u Bitcoin, tako da i ovaj, i to je Hong Kong based company, što je vrlo interesantno. Hong Kong i Kina, koliko god oni kao bili malo odvojeni, to je dalje Kina. U suštini, dobra vest generalno za BTC, nastavljaju. Oni će takođe praviti neke i aplikacije kroz Web3 itd. itd. Tako da očekujemo tu lepe investicije, vjerojatno će njima dobro proći. Sa druge strane, pazite ovo, penzioni fond iz Južne Koreje kupuje skoro 20 miliona Coinbase share-ova. Da su kupili, kad sam im ja rekao, pre nego što je skočilo tri puta, sad bi već bili u plusu, ali nema veze. Svakako verujem da Coinbase kao glavni partner BlackRocka i svih ostalih koji fajluju za ETF-om će porasti Amerikancima, iako Coinbase nije savršen partner jer ga ne drže deep state ljudi, da kažemo, nego drže američki privrednici, nije savršen partner. Savršen partner bi bio deep state leak, FTX, nešto poput toga da prođe, da se pogura. Ovo nije savršeno, ali je mnogo bolje nego Binance. Tako da prihvataju tu neku sredinu za sada, taj neki kompromis da nazovemo to. Dalje, ako gledamo licence, sve više banaka u Nemačkoj dobija licence za čuvanje kriptovaluta. Ono što vam ja pričam i što je generalno, mi smo ovde kao možda malo napredniji, ako naravno ima početnika, ali većina ljudi, običnih ljudi koji nemaju vremena niti da gledaju klipove o kriptu, niti ih nešto to posebno zanima, ali u jednom trenutku pritisak će biti takav da će se kripto svima nuditi kao čuvanje ili deo penzije ili portfolija ili tako nešto, i ti ljudi naravno neće želiti da kupuju ledger ili ne žele ni da koriste možda računare ili šta već, neće želiti da imaju tu odgovornost da sami čuvaju svoje koine. To je, ljudi, velika, velika odgovornost i ne može svako, jednostavno ne može. I niti možda želi, znači nije ni stvar da li neko zna ili ne zna, nego možda i jednostavno ne želi. I onda su ovakvi sistemi jako bitni i neizbežni, nećete naučiti sigurno svakog da koristi hardware wallet, nema šanse. Tako da sa te strane ovo je jako potrebno da se primjena kripta i prihvatanje kripta što se tiče širokih narodnih masa obezbedi. Tako da to očekujemo u narednom periodu da bude sve češće. I eto, to vam je to što se tiče ovog klipa. Ostavite like, sutra live, vaš komentar dole, pa se vidimo u sledećem klipu.